Akademska inicijativa Forum 10 je sprovela istraživanje pod nazivom Ocjena efikasnosti institucionalnog odgovora na pandemiju COVID-19 u multietničkim zajednicama u Sandžaku, jugozapadnoj Srbiji i na jugu Srbije, sa ciljem da se ukaže šta su razlozi i zbog čega lokalne zajednice nisu bile u stanju da na adekvatan način reaguju na krizu. Generalni stav koji smo dobili od svih ovih kategorija ispitanika jeste da su institucije bile nespremne, s jedne strane, sa druge strane institucije nisu na adekvatan način reagovale, dakle i u onim kapacitetima koje su one već imale, one se nisu na pravi način snašle i nisu adekvatno reagovale. Još neki od zaključaka su da institucije nisu bile dovoljno transparentne, odnosno da nisu na pravi način informisale građane, da nisu poklanjale dovoljno pažnje tim različitim stvarima koje su bile značaja za građane u tom smislu informisanja, edukacije o tome šta se sve dešava u tom trenutku u ova dva regiona. Nešto bolje ocene smo dobili od ispitanika sa juga Srbije u odnosu na Sandžak. Hoću da kažem da ono što smo dobili od ispitanika u Sandžaku ukazuje na jedan veći stepen problema sa kojim su se suočile institucije, i sa druge strane ono što smo ispitivali jesu posledice tog funkcionisanja ili nefunkcionisanja institucija po građane. I građani i sve druge grupe ispitanika uglavnom su složni u toj oceni da, zahvaljujući tome što institucije nisu na pravi način radile svoj posao, njihovo poverenje u institucije je nisko. To je najvažnija posledica koju su uglavnom svi isticali, i naravno tu se kao posledice pojavljuju i posledice po zdravstveno stanje građana. Prosto veliki je broj preminulih, posebno u Sandžaku od početka pandemije i posebno u ta dva talasa koja smo mi ispitivali, i naravno tu su i ekonomske i socijalne posledice, a koje su opet povezane sa time da li institucije jesu ili nisu na pravi način odgovorile na pandemiju. Ovo istraživanje treba da bude za nauk i kao popravni, jer pandemija još uvijek traje. S obzirom da pandemija i dalje traje, ovaj izveštaj u stvari treba da posluži pre svega ljudima u institucijama, ali možda i nama iz civilnog društva, pa na kraju krajeva i svim građanima u oba regiona koja smo mi gde smo ispitivali ljude, na taj način što bi oni sad trebali da uče na svojim greškama. To bi bila neka idealna situacija u kojoj bi se makar u ovom nekom nastavku pandemije koji nas očekuje neke stvari ispravljale u odnosu na ono što su možda bile greške ili problemi u ta prva dva talasa. Tako da naš izveštaj u stvari bi trebalo tome da posluži, da ljudi iz institucija pročitaju izveštaj, da vide šta to druge grupe ljudi u lokalnim zajednicama ocenjuju kao probleme, i da onda na osnovu toga uče i na svojim greškama i da to ispravljaju u nekom narednom periodu. Nema razloga za ljutnju, jer ništa nije usmjereno protiv institucija. Naš izveštaj i sve ono što smo radili tokom istraživanja nije usmeren protiv institucija u tom smislu da ima za cilj da pokaže da su oni radili dobro ili loše, već da sagledamo iz različitih uglova šta su bili neki problemi, kako bismo ih svi zajedno možda u lokalnim zajednicama ispravljali. Jedna od stvari koja se dosta često pominje i u izveštaju jeste da je bila loša ta koordinacija između različitih aktera u zajednici, između civilnog društva, institucija, zdravstvenog sistema, možda čak i medija. U jednom delu izveštaja se bavimo i medijima, tako da mislim da različitim akterima može ovaj izveštaj da posluži kao dobra osnova da svi u nekom narednom periodu unapređujemo svoj rad i učimo. Prosto pandemija jeste bila nova za sve, ali neke zaključke već sad možemo da izvlačimo i neke greške možda i u hodu da ispravljamo.